Goji bobice su na našem prostoru nešto novo i prilično nepoznato. Vode poreklo sa Tibeta, gde su se koristile još pre 6000 godina, u Evropu su stigle u 18. veku, a danas su proglašene za super hranu i smatraju se izvorom dugovečnosti. Srećne bobice ili crveni dijamanti, kako se još može čuti da ih nazivaju, dostupne su svima jer mogu da se uzgajaju i na našim prostorima. Ruža Bogdanović iz Stare Pazove, inače profesorka matematike u penziji, ovog proleća je zasadila 100 sadnica goji bobica u svom vinogradu u Slankamenačkim vinogradima i već ubira prve plodove. Za ovu biljku saznala je slučajno i odlučila da proba, jer oduvek je volela neobične stvari i htela da bude pionir u svemu. Ja sam kupila ovaj plac pred godine po dana, puno voća, prskam, radim, međutim voće ne rađa nešto, te propadnu, te su, suše se i tako dalje. Imala sam baštu, ja radim baštu, deca da me ubiju, kažu ubit ćete bašte i tako dalje, ja sam otišao u penziju, nemam iskustva i tako dalje. Jednog dana sam na televiziji ujutru videla na jutarnjem programu neki čovjek je pričao o nekoj novoj voćki. Kaže, bio je ekonomista, otišao negdje u Srbiju, kupio plac i počeo da sadi goji bobice i meni se to svidjelo. Jer, kaže, biljka koja ima puno antioksidanasa, zdrava za jedno, za drugo, treće boleštine i tako nadalje. I ja, kažem, zovem moju decu i kažem odmah kućni savjet naroda, ajde, rekli ste da ne radim baštu, ajdemo da radimo to, čini mi se da najmanje posla ima. Kaže, kevo, nemamo para, ne sekire se, ajde, nađemo, gde ćemo da naručimo, naručimo mi Subotice preko Asa. Inače, da vam kažem da jedna sadnica koštala 3 evra. I potpišem ugovor sa njima, sve to, i dobijem sadnice u martu, krajem marta. Pripremili smo zemljište na zimu, u jesena stavili stajnjak, sve što treba, i u martu smo dobili sadnice, organizovali se, sadili, čak su i deca polivala. Posle 2 mjeseca sam ja videla prve cvetove. Znači, krenule posle 2 mjeseca cvetovi, posle 3 mjeseca smo mi probali prvu bobicu. Goji je drvena stabiljka koja traži peskovito zemljište, dobro navodnjavanje i preporučljivo je postavljanje folije zbog zaštite od korova, ali i isparavanja vode. Ona ima niz koren visoko gore, znači ne ide duboko u zemlju, traži vodu. Ja sam ugradila cisterne ovde i tako dalje, dosta vode donosim od kuće, zalivam 3 puta dnevno, 3 puta nedeljno dajem otprilike po 3-4 litra vode. One donji deo sad iz kontejnera, odnosno iz cisterne, polivam. Imam i drugi deo tamo. Prema tome treba vodu i ona kaže treba da raste u vidu grma. Na internetu vidim da je dižu na žicu. Međutim, po mene nije to, to je plantažno, može i tako. Ali ja sam baš želela da ostanem u vidu grma. Međutim, ona prvo teretu počinje da pada i treba je malo podići da bi imala vazuha. Znači, treba malo da se izvrši neko rezanje umeđu vremenu. Najvažnije što treba da se uradi, to je da ona izbija iz sredine takozvane vodopije. To je deo, evo ako možete da približite, recimo, to je ovaj deo, to je jednostavno samo, to ima i svaka voćka ima takozvane vodopije i njih treba seći. Znači, treba stalno da se orezuje, prosto treba ići dole do dna i seče se vodopija i odbaci se. Naša sagovornica je zadovoljna zbog svoje odluke, jer biljka koju je odlučila da uzgaja nije zahtevna za održavanje, a svoje znanje o njenom uzgoju hoće da prenese i na druge, pa savjetuje. Mogu da se sade u jesen, ali mislim bolje je proleće, nema potrebe da su jesen, rizikuje radi recimo mrazeva i tako dalje. Ja sam se odlučila za proleće. Priprema jednostavno, to čak su rekli da ne mora zemlja da se priprema u jesen. Hemijska sredstva ne koristi. Ja imam neke prijatelje koji imaju svetu vodicu. Oni su mi dali, to je nešto kao ionizirajuća voda, imaju neki aparat i daju mi, ja s tim isprskam. Inače, moram na koren da dodam malo tih vodotopivih đubriva. Mora da se doda, zemlja je tosna. I stajnjak. Uglavnom, evo vidjet ćete dole, ja imam stajnjak ubačen u bure i onda to zamešam i polivam time da izbjegavam hemiju. Jednostavno neću. Kakvi su klimatski uslovi potrebni? Šta zahteva goji? Ništa specijalno. Pa zašto ako je sa Himalaja? Znači zimu, kaže, ja sam čitala, kaže zimu, za zimu nije problem da prezimi, jednostavno samo treba voditi računa da bude podignuto od zemlje. Kaže, ako vam je u slučaju pala
prema zemlji, samo zađite da je povežete, da podignete. Na proleće se oreže, gotova stvar. Iako se polako povećava broj proizvođača, za sada ovu biljku još niko ne uzgaja u Staroj Pazovi. Postoji plantaža u Novom Slankamenu i u Novim Karlovcima, koja je zasađena pre 3 godine, i sada su bobice počele da rađaju, jer to su kineske, a ove kod naše sagovornice vode poreklo sa Tibeta. Prve godine, na primjer, treba da bude kilogram do kilogram i po, grmu ploda u toku godine, jel? To je već prva godina, u drugoj godini ide to do 3-4 kilograma, tako da u četvrtoj, petoj godini rodnosti, kad se postiže maksimalna rodnost, ona treba da da 10 kilograma roda po grmu. Inače, ja hoću da gajim princim grma, zato što meni to nekako izgleda interesantno, jer grmasta biljka, ja sam tamo ispod Kopaonika, gde je, na primjer, borovnice bilo i tako, to je sve grm. Ja hoću to da održim. Grm, kaže, raste u prečniku do 3 metra i visina do 2,5. Zato se one sade na razmaku 3 metra. Ja sam iskoristila matematičko znanje, pa da dobijem u prostoru, ja sam zamislila, nacrtala šest ugao sa stranicom 3 metra, tako da su sadnica od sadnice 3 metra, ali mi je red od reda 2,5, jer to je visina jednakostraničnog trougla 3 metra čija je stranica. Znači, ja sam primijenila svoju matematiku u sadnji ovog grma. To bi se, recimo, vidjelo iz vazduha da su moji grmovi u obliku šestougla. Za razliku od ostalih biljaka koje daju plodove i nakon berbe nastaje faza mirovanja, ova je neobična, jer istovremeno cveta, rastu plodovi i sazrevaju. Ona ima na sebi, vidite, cvetove koji su tek cvetali. Imamo cvetove koji su precvetali, pogledajte. Iza toga dolaze mali plodovi zeleni, kreću, evo ga, prvi mali. Slede, kao larva se razvija i na kraju stiže do branja. Evo vidite, branje, to su crveni plodovi, tako da se tu stalno provira i ona se bere praktično od juna, jer znači počinje da cvetra negdje u martu, od juna do ranih snegova, do novembra. Grane su tanke i savitljive, deluju lako lomljive, plodovi sitni i moraju se pažljivo brati. Prvo kaže, treba brati ja crvene, dobro crvene. Međutim, ja nešto imam problem sa bojom, ali sam ja ukapirala kako treba brati. Prvo treba isprobati, evo, recimo, ova neće, teže ide, znači zelena je. A koja lako ide, ona ide. Pročitala sam na internetu na jednom mestu, kaže, u Kini ih tresu, a stave nešto ispod normalno, i onda one koje su otpale, onda su zrele. A one koje, kao što mi tresemo šljive. Znači, to je otprilike, međutim, ja neću da tresem, mi jednostavno beremo, evo vidite, bere se, šta znam, lepo, lagano. Sada je malo imali, ja ne znam kako će biti kad bude to u punoj rodnosti, to će biti baš posla za mnogo toga. Ovo je praktično vaša druga berba ove godine, ili ti druga berba gođija? Ovaj, otprilike svaka 3 dana dolazimo ovde da polivamo, recimo, i da odradimo neke stvari. I ovo je pre nedelju dana brano. A pre 3 dana smo brali u donjem delu. Tako da otprilike stalno ima, i stalno ima da se bere, jer ja recimo ovu sam ostavila, ovo će za sledeće da stigne. A u međuvremenu će neke druge da sazru. Zato tako, nikad nije sve obrano i nikad nema da se bere. Mi kad smo došli, mi smo prvi put našli 3 i nas 3 smo bili, svako je probao po jednu kako izgleda. Sledeći put je već bilo, recimo, dole ovo pokriveno dno. Sljedeći put je već bilo 600 grama, svaki put više i više. Ima u sebi neke semenke, ima negde 20 do 60 malih semenkica. Te semenkice podsjećaju na semenke iz paradajza, samo što su umanjene. Ja pretpostavljam normalno da i to moraš jesti, jer verovatno ta neka snaga, kvalitet se leži u tim semenkama. Inače, kaže, na internetu sam pročitala, treba pojesti 10 do 30 grama dnevno. Ne treba mnogo da se jede, znači nije ni predviđena da se prejedamo toga, nego čisto, znači da je to za zdravlje. Jedemo ovako sveže ili možda sveže rekli ste u zamrzivač ili kako da sačuvamo? Da, čula sam da su sveže najkorisnije. Znači treba ih konzumirati odmah po branju ili samo gram ako ste u poziciji, u situaciji. Inače, jedno 3 dana možda se održe u običnom frižideru, posle toga počinju da crne. Znači, treba ih držati u zamrzivaču, recimo kupite, na primjer, 100 grama od mene, jel? Šalim se, jel? I onda ih stavite u zamrzivač, odvojite. One kad u zamrzivaču se ne slepe, nego ostaju tako, rastresite, tako da uzmete, recimo, šaku jednu, deo malo
za dnevnu potrošnju, to na polju to pojedete, a ono za sljedeći dan. To je neko moje viđenje. Inače, kaže, mogu da se suše. Sušene najbolje se prodaju u zdravoj hrani. Ovaj posao porodično, vidimo da je ćerka Aleksandra Adamović već nabrala podosta. Kako ide posao? Pa polako, strpljivo i polako. Ide. Evo, prvi plodovi se beru, zadovoljni smo. Ono što mama kaže, pioniri smo u ovom poslu, tako da evo, učimo i mi uz put. I eto, to je to. Koliko je porodica priskočila u pomoć i hoće da učestvuje u ovom poslu, pa i naravno da konzumira ove plodove? Pa mogu vam reći, mi smo zadovoljni. S decom imamo malo problema, oni ono sve što je novo njima je čudno i neće baš da probaju, ali polako, evo, ja recimo sok pravim sa njima i deca ga piju. A što se tiče pomoći, svi učestvuju. Danas trenutno deca nisu krenula, ali inače dođemo porodične, svako ima neki svoj deo posla koji treba da uradi, tako da smo svi uključeni u proizvodnju. I super, da čujemo recept za sok. Pa ono standardno, ja sam pomešala sa kupinama i višnjama, jedno 300 grama sam njih izblendirala. Sad opet ja ga pravim odokativno sa što manje šećera, ono da odstoji 48 sati, procedi se kao sirup i pijemo. Tako da ja sam ga tako napravila, znači treba ga mešati sa drugim voćem zato što je malo gorko, pa da se ne oseti puno da bi ga deca pila baš. Jel hoće tako? Hoće, nemaju pojma šta piju. Da, a inače isto što mama kaže, na internetu svašta se nađe. Našli smo da može da se isto sa drugim voćem pravi džem i da isto tako je dobar, ali opet kao i svo voće i povrće, najbolje ga je konzumirati svežak. A opet kažu da je to eliksir mladosti. Jeste probali možda sa prijateljicama, ne znam, nije, stavljate na lice ili nešto u tom smislu, neke maske? Još ne, ali čuli smo od jedne prijateljice koja ima kući grm, da ona svežom bobicom maže lice i da ima mnogo dobrih rezultata. Kaže da uklanja i ožiljke i bore i sve, tako da nam je to u planu da probamo. Kaže da je jako zdrava, da je delotvorna, da ima efekta, pa probat ćemo. Za sada u ovim plodovima uživa porodica i prijatelji, jer put do kupca nije jednostavan. Plasman je trenutno najveći problem, ali treba verovati u uspeh. Kaže da je zapad poludeo za tim. U Rusiji da su 25 eura kilograma, u Nemačkoj 50. To sam čula tako. Kod nas ide 18 eura kilogram. 18 eura kilogram i neki cenovnik izašao na internetu da 205 dinara košta 100 grama. Ja ih dajem po 150 dinara 100 grama za sada. Jel imate kupce, jel znaju ljudi za ovo? Pa mi sada pokušavamo. Svaki početak je težak. Mi sad pokušavamo, delimo flajere preko prijatelja, idemo i tako dalje. Ja sam neki dan tu bila kod neke prijateljice, odnela sam joj, jer ona ima neke zdravstvene problema, kosake i tako dalje. I ja joj donela, ona viče da kupim rulere, reko ne da kupiš, evo ti sad za početak dajemo posle. Ona mi je juče naručila 4 komada za 4 prijatelja. Znači tako to ide za sada. Goji bobice su bogate antioksidansima, aminokiselinama i esencijalnim masnim kiselinama, ali još na našem tržištu ih ima malo, jer nismo dovoljno upoznati sa lekovitim svojstvima ovog voća. Goji bobice kao lek imaju izuzetno širok spektar delovanja. Pre svega jačaju imunitet, usporavaju starenje organizma, sprečavaju nastanak kancera i leukemije, štite krvne žile i kardiovaskularni sistem, regulišu rad urinarnog trakta i eliminišu urinarne infekcije, daju nam potrebnu energiju i snagu i tako dalje, pa sve do onog da poboljšavaju ten. Jeste da su malo gorkog ukusa, ali vredi probati. Za zdravlje!